Šta je vaš utisak? Kako je pobedio? Evo, čuli smo da je Tomica Nikolić pobedio. Kako je pobedio? Ja ne znam. Ja taj utisak baš nisam stekao. Pa slušamo ga 3 dana, da je pobedio. Pa dobro, to je stara... stara doktrina... Okej. Okay. Ajmo da vas ne grinim sa tim, pošto nemate samo jedna rečenica za to. Aha. To je stara doktrina kojom su objašnjavali Richardu Nixonu šta da se radi sa Vijetnamom, kad su izgubili rat. Kaže, šta radimo? Kaže, ajde da proglasimo pobedu pa da bežimo. Tako da, otprilike, ovo je ista ta stvar. Proglasimo pobedu i da bežimo dok je za vremena. Jer šta se desilo? Desilo se to da čovek, govorimo Nikolić Tomislavu, koji je sebe predstavljao kao neverovatno moralnog i čovjek od reči i tako da je sebe zafarba u ćošak na taj način da, ajde, kad je promenio stranku, pa sad više nije Srpska radikalna stranka, nego Srpska napredna stranka, on se promenio i srednje ime, srednje slovo, ali dobro, ajde, pa kao sad je to drugo, u to se sad veruje, dobro, ali ako hoćeš da ti neko veruje na reč, moraš da se reč držiš. Ovdje je bilo vrlo čisto, vrlo tačno rečeno. Ili izbori, ili štrajk do smrti. Je li tako bilo? Tako je bilo. Ja sam odmah znao, tako je bilo. Ovi neće pustiti izbore, neće pustiti iz jednostavno, došto ne postoje uslovi za to, a Toma Nikolić neće štrajkovati do smrti. Tačka. Znači, to je od starta bio promašaj. Nije se desilo ni jedno ni drugo, on je ispao čovjek koji je nesolidan i to je sad ukus koji više ne može niko da ispere i tu više nema šta. Samim tim ja sam zato i preporučio čovjek da počne da jede, prima penziju, igra s unucima, završi političku karijeru i zdravo. On to verovatno neće uraditi. Pošto on to neće uraditi. Sada imamo ovu priču ovim, jer ja, znate, Srbija je čudo od države. To je stalno nešto, ništa ne događa normalno. Nego sad kao, ko je najjača stranka, umjesto kao u svakoj državi stranka koja je dobila najviše na, nema pojma, izborima, ovde je koga pojedine agencije proglase po ispitivanjima javnog mnenja za najjače. Čekajte, ljudi, Srpska napredna stranka nikad nije išla na izbor. Nikad. Da su, da je bilo kako je u to vreme važila pravila. Čekajte, a kad kažete to koga da, samo... pojedine agencije istraživanja proglase za način, šta to znači? Da te agencije lažu? Lažu, da. Zašto? Dobijaju pare? Da, da. Ko im daje pare? Pa stranke daju pare da bi bile uspešnije. Šta, koji deo tu nismo sad, do sad znali? Koji deo je sada tu čudnovat? Kad smo imali, lično sam se svađao sa ovima, što su proglasili, recimo, isto ti genijalni analitičari, da su da je referendum za ustav, sad ćete se to 2006. ustav. Kad je to bilo, kao jako je uspeo ustav i to je sve bilo super i izlaznost i sve je bilo savršeno. Čisto lagari je dobili pare. Hoćete kažete da istraživanja koje kažu da je koalicija oko Srpske napredne stranke u ovom trenutku ima 42, da agencije koje to javljaju su plaćene. Ja hoću da kažem, a to sam i rekao. I da je to laž. Ja sam, hoću da kažem, a to sam i rekao. Da jedini način da se zna ko je najjači je da se izađe na izbore pa da se proveri. Bravo, tačka. Dajte izbore. A da se proveri u izborima, to se radi kada se izbori raspišu i održe. Za to postoji procedura, demokratija se sastoji od procedura. A kad mi neko kaže, bilo je 100.000 ljudi, mi smo ih obuzdali, drži, ne daj, to je sve lepo, ali jel postoji neki drugi 100.000 ljudi koji se recimo ne bi s tim složili? A ima neki trećih 100.000 ljudi koji se ne bi složili ni s jednima ni sa drugima? Ako bi svakih 100.000 ljudi izašlo da kaže svoju ideju šta sad treba raditi preko svojih predstavnika, ne mogu svi 100.000 da viču u glas, tako, onda bismo došli u situaciju da vam se to razvije u jedan tip sukoba koji se vrlo lako može nazvati građanski rat. To zbog toga se ne radi. I zbog toga postoje izbori da ne bi 100 po 100.000 se stavljali jedan pravi miting u centru, drugi pravi na Ušću, kao što smo imali slučaje. Ok, samo da vas pitam, ali zaista znam 3 sekundi. Istraživanja nisam pratila nikada do sada, priznajem. Istraživanja, kako su bile procene oko vaše stranke? I na koji štos
Da li su istraživanja pokazivala da prelazite cenzus ili ne? A vi ste uporno... Dakle, da li su istraživanja... Pošto mi delujemo samo na teritoriji Vojvodine, za Vojvodinu mogu reći. Jesu istraživanja govorila da prelazite cenzus? Istraživanja su govorila da smo negde, na prošlim izborima, smo bili negde na 4,7%, dakle da ne prelazimo. Ne prelazimo. Završili smo sa nešto oko 10%. To vas pitam zato da vidimo... Ako je bilo. Znači, to su cifre koje su prebrojane, pa se glasovi, pa se zna koliko je ko dobio. Ovo sve, kao, mi bi sada se probamo, stvarno, kad bi, jer studenti kažu, mi bi sada da imamo ispit, ali sutra, ujutru, inače ćemo da se, ono, do ujutru ćemo da poumiramo svi od gladi i žeđi ako nam ne date ispit. Koje su to priče? A da ne pričam kakve su sve ovo konotacije daje, ako stranka ozbiljno hoće da se bavi nečim i ozbiljno da pregovara s bilo kim, onda mora da se prihvati ozbiljnih metoda. Šta to znači? Odeš u MMF, kažeš ja ću sad ovde glavdovati i jedan zalogaj neću uzeti dok nam ne date povoljan kredit. Mislim, o čemu mi pričam?